Pozdrav, ja sam Neša, profesor Hair i pomoći ću vam da efikasno postignete platinastu plavu nijansu kose za 2 sata. Često se za plavu kosu vezuju oštećenja. Smatra se da je plava kosa već samim procesom bojenja i suviše isušena i oštećena i ono što negde svaku plavušu i brine, što je negde i normalno, jeste zdravlje njene kose. Kroz dosadašnje iskustvo koje evo traje 23 godine, negde sam sumirao koje su to najčešće greške koje se javljaju kada se osobe farbaju u platinastno plavu nijansu i voleo bi da večeras popričamo malo na tu temu kako bi se te greške izbegle u budućnosti, da vam dam neke smernice i da prosto razjasnimo neke stvari. Tako da ćemo večeras pričati o tome. Ja sam Neša, profesor Hair i tema večerašnje emisije je kako da minimalno oštetiš platinasto plavu kosu. Dobrodošli. Kao što rekoh, za plavu kosu se često vezuju ta oštećenja, što je negde ranije i bilo vrlo česta praksa. Iz prostog razloga što, već sam spomenuo u jednom od prethodnih videa, da su te boje ranije bile mnogo agresivnije i da su u sebi imale veliki procenat amonijaka. Hvala Bogu, danas se to sve menja iz meseca u mesec, tehnologija toliko brzo napreduje, one naravno i dalje u sebi sadrže određen procenat amonijaka, ali to je neko amonijakovo jedinjenje, to je neka podvrsta amonijaka, 7. generacija, tako da to maltene više uopšte nije ni amonijak. Tako da su sadašnje profesionalne boje vrlo blage što se tiče oštećenja i ako se poštuju određeni koraci i isprati se ceo tok rada kao što treba i kao što ćemo večeras pričati, ta oštećenja stvarno budu minimalna. Tu je jako isto bitan odabir hidrogena, to jest visine hidrogena. Isto sam jedanput napomenuo da je moja preporuka i prosto pravilo neko da ako kupite boju određene kozmetičke kuće, uvek kupujete i njihov hidrogen. Ja sam u dosadašnjem radu vrlo dobre rezultate postizao i sa 9% hidrogenom, što obično žene misle da ako se farbaju plavo moraju da koriste isključivo 12% hidrogena, što nije pravilo i nije uvek potrebno. Koji su koraci, recimo, kada odlučite da se same farbate, da malo izanalizirate svoju kosu, sam već pričao, da recimo proverite koliko crvenog pigmenta imate u dlaci ili već to znate, da proverite trenutno stanje vaše kose, znači koliko je ta kosa isušena, koja je debljina dlake i ostalo, i od toga isto zavisi i koji ćete hidrogen koristiti, tako da je jako bitno da izanalizirate svoju kosu. Kada ste odabrale nijansu koju želite, sam taj proces mešanja plavih boja i hidrogena je u 99% slučajeva u odnosu 1:2. Često se to dešava da mutite boju onako odokativno, pa kad vam se učini da je konzistencija u čančetu ok, to je to. Ne, prosto jednostavno u današnje vreme postoje formulacije koje su jako precizne i mislim da je to super i treba poštovati tu formulaciju koju preporučuju proizvođači određenih boja za kosu. Šta se isto često dešava? Često se dešava da uzmete čanče i iscedite boju i dodajete hidrogen i mutite onako kao da mutite Nescafe. To je jedna od kardinalnih grešaka iz prostog razloga što u tu boju ubacujete vazduh i pravite od nje testo, maltene ona narasta onako. Boja se u čančetu muti lagano, postepeno, znači postepeno dodajete hidrogen iz prostog razloga što taj sjaj koji boja ima u čančetu dok se muti i mora da ima taj sjaj koji vi tim načinom mućenja kao Nescafe ubijete, taj sjaj se prenosi i na kosu. Naravno da ne pominjem da se boja i hidrogen uvek mešaju četkicom, a nikako nekim metalnim utilicama ili tako nekim stvarima. Kada
se krene u proces bojenja kose, ono što sam u jednom od videa prethodnih pričao, preporuka je da kosa bude čista, odnosno da bude oprana dan ranije. Pogotovo je to specifično za platinastu plavu kosu, zato što ta masnoća bukvalno može da spusti za ceo jedan ton krajnji rezultat, što nikako nije dobro, jer vi naravno želite da budete što svetlije i što da ta boja bude što lepša. Isto bi se dešavalo da tako pričam sa klijentima i kao, ja kažem, dobro, i šta ti radiš kad se sama farbaš kod kuće? No ništa, kaže, ja to čanče, sve to smućkam, izmućkam, dobro, ja to natreskam onako na glavu i umuljam i ostavim, kaže, da deluje. Ja kažem, i šta napraviš od toga? Haos. Jer šta je problem? Problem je da kada se na taj način nanosi boja na kosu, vi bukvalno već kosu koja je farbana, znači ako farbamo izrastak, lepite opet na boju koja tek se nanosi na koren. Tu se stvaraju oštećenja koje mogu da budu jako velika. Stoga je jako bitno da kada nanosite tu boju, to nanošenje bude precizno, znači ne mažete isključivo izrastak, eventualno, znači ono što ste farbali prošli put kako bi to malo posvetlili i znači radite sekciju po sekciju jer je to jako bitno da bi se veća količina boje nanela u koren. Isto tako se u razgovoru sa klijentima svih ovih 22-3 godine, baš me to uvek interesovalo kako one to održavaju kod kuće, šta rade, kako rade i onda sam ih ispitivao i pitam baš, dobro, i kad se ofarbaš kod kuće, šta onda uradiš? Kaže, pa ništa, kaže, onda uzmem onaj češalj i onda to onako lepo začešljam uz glavu. Ja kažem, bravo, reko, tako je lepo, reko, zaližeš uz glavu da uopšte nema vazduha da ta boja radi. I onda me pogleda onako kao, kako to misliš kao nema vazduha? Ja kažem, nema vazduha, znači boja da bi radila i da bi mogla da odradi svoj proces posvetljivanja i ostalo, mora da ima vazduha dovoljno. Tako da je jako bitno, recimo, kod tog bojenja u platinasto plavu nijansu, da nakon nanošenja boje na koren, kosa bude četkicom, to jest, mislim, nečim odignuta od korena. Znači, onako da izgledate kao da ste čupave, tako da bi prosto vazduh mogao da prodre svuda i da se odradi taj proces posvetljenja onako kako treba. Neki put je preporuka i da se prosto to malo zagreje. Kako to možete da uradite? Lepo, znači tako odignutu kosu, od korena podignete lagano nekom štipaljkom, ne lepeći kosu uz glavu, uz koren. Prosto napravite kao jednu kapicu od aluminijumske folije koju gore onako lagano zatvorite, ali je bitno znači da je ceo ovaj potez oko lica zatvoren. Kako bi se unutra dešavao taj proces grejanja i to možete da držite 15-20 minuta i da skinete kako biste u početku ubrzali proces izvlačenja platinasto plave boje. Dešavalo mi se isto tako u radu da su dolazile žene sa poprilično oštećenom kosom, jer šta se dešavalo? Budu nezadovoljne svojom nijansom kose, pa im onda drugarica kaže, jao, pa imam ja ovde, idem, pa ajde probaj, pa jao, pa što ne bi izvukla neke pramenove i onda na kraju od toga naprave karambol i dođu sa kosom koja je poprilično oštećena, tako da mi obično treba jedno, pa minimum 6 meseci da sve to dovedem u red, ali je i to rešivo, naravno, ako se poštuju određeni koraci u radu. Takođe mi se dešavalo tako kad dođe mušterija, da kosa bude poprilično već ispošćena i onda kaže mi se treba nam vreme da to sve vratimo i dovedemo u red, ali se reši to na kraju, onako bude kako treba. Isto sam u jednom od prethodnih videa pomenuo da, naravno, sad smo pričali o visini hidrogena i odabiru hidrogena. Naravno, kosa koja je prirodno suva, tanka, ima je u nekoj normalnoj količini. Sasvim je ok da se farba sa 9% hidrogena, dok recimo te deblje dlake, kojih ima dosta, mogu da se farbaju i sa 12% hidrogena, ali ako koristimo 12-icu, isto je to jako bitno da ta kosa bude odignuta od korena, kako se ne bi lepila već ofarbana kosa za nanetu boju i da se stvaraju ta veće oštećenja. Isto sam pomenuo u nekom od prethodnih videa odlazak u parfimeriju i biranje boje na konto kutije, odnosno na konto fotografije koja je na toj kutiji, jer to je prosto primamljivo, to je lepo, to su lepe kose, to su mlade devojke, to je lepa boja, to. I na kraju odaberete nijansu, odete kući, ofarbate se, operete kosu i boja veze nema sa onim što je na kutiji, što je u 90% slučajeva tako.
Tako da, eto, spomenuli smo opet i taj odabir boja i korišćenje određenog hidrogena u zavisnosti od analize kose, odnosno stanja kose, debljine kose, količine kose, tako da to ja mislim da su jako bitne stvari i te greške koje se ponavljaju, odnosno to muljanje boje i stresem sve na glavu pa umuljam i kako mi bude, i lepljenje kose, odnosno začešljavanje ofarbane kose i lepljenje uz koren, to je jedna od mislim, velikih grešaka koje vama deluju kao da niste uradili ništa strašno, kao što ako sam malo začešljala ili umuljala, kako vi kažete, umuljala, i na kraju prosto niste svesni šta to radi kosi, a deluje vam to tako kao bezazleno. Tako da, eto sad bi opet prošao tu analizu kose, odnosno šta je bitno da uradite pre nego što se odlučite za bojenje, kako bi ta oštećenja bila minimalna. Ne kažem biti plavuša danas, ne znači da kosa mora da bude spaljena. Opet, kažem, sam hemijski proces bojenja kose, odnosno pogotovo bojenja u platinasto-plavu nijansu, nosi sa sobom određen stepen isušivanja, da kažem, oštećenja, ali gledamo da taj stepen oštećenja bude minimalan i prosto je moguće. Znači, prisustvo crvenog pigmenta, debljina dlake, količina kose i adekvatno nanošenje i postupanje u procesu nanošenja ili već nanete boje na kosi je jako bitan i to su koraci koji prosto moraju da se isprate kako bi stepen oštećenja bio minimalan, odnosno da ta platinasto-plava kosa bude minimalno oštećena, odnosno maksimalno sačuvana i zdrava. Rekao sam za mućenje boje lagano u odnosu naravno sa hidrogenom, da se ne pravi ta pena od boje, jer taj sjaj koji je u čimiji prisutan se prenosi na kosu posle. Takođe, danas na tržištu postoje razni pleksi, kako se to sad stručno zove. Svaka kozmetička kuća ima svoje, kod nekih se zove ovako, kod nekih se zove onako, ali im je negde uloga, odnosno funkcija ista. A to je da štite kosu od isušivanja i mogu vam reći da one to jako dobro rade. Postoje pleksovi koji se dodaju direktno u boju, a postoje pleksovi koji se prskaju na kosu pre samog procesa, odnosno samog postupka bojenja. Ja konkretno radim sa takvim jednim i prezadovoljan sam. Tako da danas, kažem, na tržištu postoje razni, ni to više nije toliko nedostupno, ima ih, znači, da se kupe u slobodnoj prodaji, čak i tih profesionalnih koje i frizeri koriste po salonima i ono što je recimo karakteristično za određene pleksove, to je da spuštaju procenat hidrogena pa nekad i za ceo stepen, odnosno ako ste stavili 12% i dodali pleks, to vam je otprilike kao da ste stavili 9% bez pleksa, tako da kada koristite pleks možete da pojačate hidrogen, ništa, mislim, on stvarno štiti kosu i uopšte nije šarena laža, stvarno radi posao. Tako da, to je to. Naravno, u jednom od narednih videa ćemo pričati i o nezi plave kose, jer i to prosto, kako da vam kažem, želim da budem plava, ali ne želim da se mnogo bavim svojom kosom. Ok, pije vodu, ali, drage žene, plavom kosom morate malo i da se pozabavite. Opet kažem, to će biti jedna od tema narednih emisija, tako da ćemo pričati o tome, jer postoji isto pregršt preparata i pregršt načina da se ta plava kosa neguje, a da to ne iziskuje mnogo vremena. Isto kao što kažem da je ova analiza kose jako bitna i ne traje ne znam koliko, mislim, vi prosto znate svoju kosu i ne oduzima to ne znam koliko vremena, ali smatram da je bitna zato što će dobra analiza uticati na to da stepen kose, to je stepen oštećenja prilikom farbanja u platinasto-plavu nijansu bude minimalan. Eto, to je to što sam hteo večeras da pričam sa vama. Naravno, ako se setim još nekih stvari, to ću možda ostaviti za neke od narednih videa. Kažem, pričat ćemo mi, platinasto-plava kosa je neiscrpna tema, tako da baš kad sam radio prethodni video, pa kad sam završio sve, onda mi je palo na pamet i uopšte koliko je pesama ispevano o plavušama, tako da, eto, i to je još jedan zanimljiv podatak. Ne bi oni pevali o njima da to nije tako interesantno,
tako da nemojte, drage žene, da se bojite, postoje adekvatni načini da vi postignete lepu platinasto plavu nijansu kose za samo 2 sata i ja ću vam vrlo rado pomoći u tome, jer 22-godišnje iskustvo u radu želim da podelim sa vama i da vam prosto, kako da vam kažem, nakon 22 godine rada prosto nađete model i korake kako to treba da izgleda, da da rezultat, da bude 100% efikasno i učinkovito, da kosa bude što manje oštećena i ja ću to vrlo rado podeliti sa vama iz prostog razloga da ne biste lutale, da ne biste gubile vreme. Jednostavno ovako ćete, znači postoje koraci koji su bitni da se isprate, naravno ja nisam to izmislio, jednostavno vam štedim vreme da se ne biste mučile u tome, to ćemo lepo sve da pojasnimo, objasnimo i da prosto počnem po ulici da viđam plavuše koje imaju lepu negovanu kosu, koja nije oštećena. Ja bih baš bio srećan da se to desi, jer mi se neki put prosto, kad se mimo ilazim s nekim, ne gleda u kosu, ali, kažem, to sve može da bude iz neznanja ili iz te tako žurbe kad nabacate farbu na kosu i umuljate rukama i pustite kao da deluje, ali opet kažem, možda vam niko nije do sada pojasnio, dao neke smernice i korake kako treba da se ponašate, tako da je i to negde možda razumljivo. Sećam se u ono nesretno vreme 90-ih kad su bile sankcije, taj podatak mi recimo i dan danas, mislim, ja se tome smejem, ali nažalost tada uopšte nije bilo smešno, jer na tržištu nije bilo ničega, donosile su se boje, prodavale po pijaci, to sad ima, sad nema, to je stizalo iz raznih zemalja, iz okruženja, tako da pitanje i poreklo i kvalitet i ostalo, ali šta mi je recimo tada bilo frapantno? Bilo mi je frapantno to da je jedna žena koju sam znao, mislim da dolazila kod mene da se šiša, nije se kod mene farbala, kaže ona, šta ti je bre, ja kupim farbu na pijaci, uzmem mikser i mikserom umutim farbu, imamo, kaže, ja i komšinica da se ofarbamo. Ja razumem i tu krizu kroz koju smo prošli i sve, ali metalna mutilica u boju, to je katastrofa. Još pogotovo to kao muti mikserom da dobijem količinu, to mi je bilo čudo. Tako da, naravno, kosa je bila diskutabilna vrlo što se stanja tiče, ali opet, kažem, to je bilo pre 20 godina. Potpuno se tehnologija, odnosno sam proces proizvodnje boje promenio, tako da, kažem, uz adekvatne korake koje moraju da se isprate, smernice i odabir adekvatne nijanse, sve možete da imate lepu, plavu, platinastu kosu, a da ne bude oštećena. Drago mi da sam popričao večeras sa vama na ovu temu, nešto je počeo i glas da me izdaje. Zapratite ovaj kanal, bit će još dosta zanimljivih saveta, priča, iskustva i smernica. Ja sam Neša, profesor Hair, i hvala što ste večeras gledali emisiju Kako da minimalno oštetiš platinasto plavu kosu. Hvala još jednom i vidimo se uskoro. Ćao!